Filip Car juče je ujutru napustio reality jer imao zakazano suđenje. Kako je i sam pričao sa ostalim zadrugarima, Filip je na ročište išao po tužbi bivšeg zadrugara Ademira Peleša, sa kojim se sukobio na početku pete sezone zadruge. Tom prilikom Car je nasrnuo na Peleta, udario ga pesnicom u bradu, a prema rečima Ademira Peleša, tada mu je polomio vilicu, zbog čega je Pele podneo krivičnu prijavu. Juče je održano ročište, a šta se desilo u sudnici još uvek nije poznato. Sada se Filip vratio u belu kuću i uputio se pravo u spavuću sobu kako bi spavao. Sa druge strane, Ademir se nakon suđenja uputio ka kafiću. Sudeći po snimku, u toku je renoviranje, a zbog toga svi slute da su male šanse da se on nađe ponovo u beloj kući, imajući u vidu da vredno radi na otvaranju lokala.